Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje foruma. Emisiju u kojoj ukrštamo stavove, razmatramo, polemišemo, govorimo o aktuelnim temama. I ovoga utorka, aktuelna tema, aktuelni gosti i sigurna sam da ćemo u narednih sat vremena dobiti mnogo zanimljivih i važnih odgovora. Gosti večerašnjeg foruma su dr. Ilija Vukadinović, član ekološkog pokreta Kosjerić, inače pedijatar i doskorašnji direktor Doma zdravlja Kosjerić. Dunja Đenić, članica Gradskog veća Užica, zadužena za oblast zaštite životne sredine i energetsku efikasnost. Dobroveče i dobrodošli. Zatim Mirjana Đoković, pomoćnica gradonačelnika Čačka za oblast ekonomije i zaštitu životne sredine. Dobroveče i vama. I doktorka Milka Levajac, koja je doktorka u Zavodu za javno zdravlje Čačak, specijalista higijene. Dobroveče i dobrodošli u emisiju Forum. Tema večerašnje emisije je kako očuvati životnu sredinu i sprečiti ekološki incident. Dakle, o ovoj temi ćemo razgovarati u narednih sat vremena sa našim dragim gostima i ja moram da krenem od Dunje, koja sad dolazi iz Beograda direktno. Dva dana ste imali sastanke i evo ukratko, kako vi vidite očuvanje životne sredine s obzirom da ste vi neko koji je i iz ove oblasti, odnosno bavite se ekologijom? Pa znate kako, životna sredina kao takva je jedna oblast prilično široka. To je samo jedan deo ekologije koja je zapravo moj resor i moja oblast koju sam studirala, kojom se bavim i volala bi zaista da se bavim do kraja karijere njome. To je jedna oblast koja u poslednjih nekoliko godina zaista crpi pažnju čitave javnosti, ne samo zbog otvaranja novog poglavlja i pristupanja Evropskoj uniji, već i zbog toga što zaista imamo jako velikih problema u ovoj oblasti, u oblasti zaštite životne sredine, zbog toga što takođe moram da kažem što su naši sugrađani, ne samo u našem, da kažem, Zlatiborskom okrugu, već i na nivou čitave Srbije, vrlo malo obrazovani u tom pravcu, a prosto oblast kao takva zaista nosi sa sobom jako veliki niz problema. Mi sada prosto imamo situaciju da se susrećemo sa problemima koji su posledica dugoročnog delovanja više decenije iza nas i prosto sad nas polako stižu te posledice, te kazne sa kojima mi trenutno i naše naredne generacije ćemo morati da se susrećemo. Vrlo je bitno imati pravi pristup, vrlo je bitno imati pravo znanje i vrlo je bitno imati jako dobru energiju. Osim svega toga, ono što moram da kažem jeste da je to jako skupa oblast. Ekologija i zaštita životne sredine zaista iziskuje jako velika sredstva, počevši od upravljanja otpadnim vodama, od upravljanja otpadom generalno, od problema zagađenja vazduha, od problema nedostatka pitke i pijaće vode. To je zaista jako široka oblast gde mi, gde god krenemo, možemo da se spotaknemo jako lako. I prosto čini mi se da nam je neophodna zajednička energija, pre svega na lokalu, a onda razumevanje viših republičkih organa, a naravno i svih institucija na nivou kako Republike, ali tako i Evrope i generalno čitavog sveta. Doktore Vukadinoviću, recite nam i vi ukratko za ovaj prvi segment razgovora kako vidite očuvanje životne sredine, ekološku situaciju u opštini iz koje vi dolazite i gde više decenija radite kao doktor. Prosto informacija koja je i mene zatekla da ste pre par dana smenjeni sa funkcije direktora Doma zdravlja u Kosjeriću, član ste ekološkog pokreta i kakva je situacija u Kosjeriću? Pa evo, koristim priliku da pozdravim sve gledalce televizije LAV i da iznesem probleme sa kojima se sreće naša opština. Kosjerić je jedna mala opština u Zlatiborskom okrugu, u stvari ona je najmanja opština u Zlatiborskom okrugu. Međutim, po nekakvim pokazateljima zagađenja što vazduha, što životnog prostora, možda je i vodeća u tom segmentu na celom regionu, a možda i šire. Sticajem okolnosti, imamo nekoliko tih privrednih subjekata koji su značajno utiču na samo stanje ekologije u Kosjeriću i sam ekološki pokret je se formirao kao jedan odgovor na takav način funkcionisanja tih
firmi ili preduzeća, kako ćemo ih već nazvati, da bi na neki način digao glas i pokušao da zaštiti narod od svega toga što se nama tamo događa. Pre nekih 3 meseca, negdje krajem novembra, dobili smo tu mernu stanicu koja pokazuje zagađenje vazduha i znači za ovih 3 meseca, ja mislim preko mesec i po, možda 2 meseca, mi smo bili jako zagađena opština. U pojedinim trenucima čak možda i najzagađenija ne samo na Zlatiborskom okrugu, nego i šire. Ako se uporedimo sa Skopljem, koje je, imali smo prilike u medijima da vidimo koliko je bilo zagađeno, za nekih 30% vazduh, u tom trenutku vazduh u Kuceriću je bio zagađeniji nego u Skoplju. Tu se pojavljaju još i neki drugi vidovi zagađenja koji su posledica eliminacije štetnih materija u prilikom procesa proizvodnje, da li cementa, da li pocikovanih traka, da li već još kakvih proizvodnih procesa u Kosjeriću. I mi smo tu da pokušamo da na neki način svojim aktivnostima, svojim dejstvom pokušamo da zaštitimo taj narod. Danas smo učestvovali, možda to nije tema za ovo, ali jeste, učestvovali smo u okruglom stolu povodom izmene i dopune zakona o prometu otpada. Pa svakako da jeste tema s obzirom da se predlaže da se... To je jako bitno. Predloženo je izmena i dopuna zakona u segmentu uvoza komunalnog otpada za spaljivanje, kako kažu, koinsineraciju, znači spaljivanje u onim preduzećima gdje postoji mogućnost, znači da učestvuje u stvaranju nekakvog finalnog proizvoda. Sticajem okolnosti u Republici Srbiji samo cementara imaju tu mogućnost. Tako da je i cementara Kosjerić jedna od tih koja bi baštinila jednu takvu pogodnost. Naravno, mi smo dali sve od sebe na tom okruglom stolu da iznesemo svoje argumente protiv jedne takve odluke i nadamo se da do usvajanja, do izmene tog zakona neće ni doći. On je trenutno povučen iz procedure. Nadamo se da neće ni doći do njegovog vraćanja u proceduru. Što se tiče samog našeg odnosa sa tim privrednim subjektima, znate kako, kad nekom ugrožavate profit, ugrožavate kapital, vi ne možete biti neki dobrodošao partner. Tako da smo mi na neki način na jednim suprotnim stranama i sada se vodi tako jedna, da kažem, ogorčena borba. U toj temi ćemo nastaviti i tokom emisije. Vrlo je važno, samo da ukratko dam reč i gošćama iz Čačka. Doktorka Levajac, recite nam kakva je situacija ovde, s obzirom da vi kao Zavod za javno zdravlje vršite i kontrolu vazduha, vode. Imali smo nedavno ovu situaciju u Trnavi, mada kažu da je to već 50 godina problem kada je u pitanju voda tog dela ovog Moravičkog okruga, s obzirom da oni još uvek se ne snabdevaju vodom sa Rzava, već koriste bunarske vode ili neke druge vidove snabdevanja vodom i koji svakako nisu adekvatni. Međutim, kakva je trenutna situacija što se tiče ekologije na prostoru Moravičkog okruga, tačnije Čačka? Ovako, Tanja, da kažem da Zavod za javno zdravlje i Centar za higijenu i humanu ekologiju sa svojim laboratorijama u Centru za higijenu i humanu ekologiju u sklopu centra je i akreditovana laboratorija po standardu 17025, gde imamo u centru 3 odeljenja koja su, da kažem, akreditovana i posjeduju sva ovlašćenja da mogu da pruže kvalitetnu uslugu po pitanju kontrole svih vrsta
ispitivanja svih vrsta voda, parametara kvaliteta vazduha, ispitivanja hrane, ispitivanja predmeta opšte upotrebe, ispitivanja, znači, kad sam rekla voda, mislim i na vode za piće i otpadne površinske vode. I naravno, u centru se vrši neka druga merenja, tipa emisije, merenja buke, što sve zajedno onako čini jedan dobar segment ekologije i pružanja usluga. Naravno, zavod i Centar za higijenu i humanu ekologiju ima dobru saradnju sa svim javnim komunalnim preduzećima, ne samo u našem gradu, nego na čitavom okrugu, jer smo mi, znači, da kažem, nadležni i osnovani za izveštavanje i delovanje na našem okrugu, a tu su još i gradovi, ne mogu da ne spomenem, ostale gradove Gornji Milanovac, Ivanjicu, Guču i Lučane i, naravno, Čačak. U svim gradovima se vrše i obavljaju ispitivanja vezana za ovu problematiku, znači za ispitivanje voda, kvaliteta vazduha, površinskih voda, voda za piće, je li tako? I saradnja je apsolutno sa lokalnim samoupravama jako dobra i konstantna sa inspekcijskim službama, kako na našem okrugu, tako i sa inspekcijskim službama sarađujemo i sa drugih okruga. Eto, znači, najkraće... Znači, ovde prema nekom vašem viđenju situacija zadovoljavajuća? Da, kada ste me pitali za stanje vode, po pitanju redovne kontrole vode, znači, vrši se redovno ispitivanje kvaliteta, odnosno higijenske ispravnosti vode za piće iz svih gradskih vodovoda na našem okrugu, takođe i centralnog vodovoda Rzav, koji snabdeva vodom više naselja i naš grad. Zatim, mi sarađujemo i vršimo ispitivanje vode iz seoskih vodovoda i, naravno, po zahtevu razne vrste voda. Dakle, vratit ćemo se kasnije malo detaljnije na tu temu. Mirjana, evo vi kao neko ko dolazi kao pomoćnik gradonačelnika Čačka i bavi se ovom temom i ne samo da ste se bavite sad u ovom mandatu ovom temom, već ste neko ko je se bavio i na parlamentarnom nivou temom ekologije zaštite životne sredine. Moram samo da se vratim i na sednicu, 19. sednicu grada Čačka, gde su upravo, je li tako, usvojeni neki planovi, a tiču se zaštite životne sredine, pretpostavljam, i budžeta. To je ono negde što nam svima nedostaje i fali kada govorimo o zaštiti životne sredine. Ukratko, vaše viđenje ekologije na ovom području i šta možemo učiniti da je poboljšamo? Pa evo, hvala Tanja najpre na pozivu da učestvujem u emisiji Forum. Donekle se ja i gospođa Levajac večeras ovde osjećamo u ulozi domaćina, obzirom da smo ovde da govorimo u studiju u gradu Čačku. Ono što je jako bitno, to je da lokalna samouprava grada Čačka važi za veoma savestan grad kada je u pitanju ekologija, a ja nemam razloga da mnogo brinem o kvalitetu i parametrima kvaliteta vode, vazduha, polena, zatim buke i svega onoga što mi merimo, znači što nam zakon nalaže, kada o tome brine naša ustanova Zavod za javno zdravlje Čačak, sa kojima već dugi niz godina imamo zaista besprekornu saradnju. Mi smo i ove godine opredelili 3.215.000 za sva ta merenja. Normalno, ako bude nekih nepredviđenih okolnosti, ako to bude, da kažemo, situacija na terenu zahtevala neke iznenadne ekspertize, svakako da grad Čačak mora da izdvaja i za takve namene. Mislim da je večeras vrlo aktuelno da govorimo o programu životne sredine grada Čačka, zato što su večeras naši odbornici u lokalnom parlamentu usvojili dokument gde smo mi ukupno na nivou čitave budžetske godine opredelili 36 miliona 835.000 dinara i naših 9 aktivnosti kroz koje ćemo tretirati, dakle, ono sve što je neophodno i po nekoj našoj proceni i prema proceni naših nosilaca aktivnosti koji su svoje potrebe iskazali kroz razne projekte, da ćemo postići i podići kvalitet stanja ekologije u našoj opštini. Grad Čačak je možda jedna od retkih lokalnih samouprava koja gotovo svake godine učestvuje na sajmu ekologije i energetike u Beogradu, koji ima međunarodni značaj.
Možda smo jedna od lokalnih samouprava pored Vranja i Kruševca koja odlazi na taj sajam, koja tamo promoviše ono što radi u toj godini i, da kažemo, iskazuje neke svoje ambicije koje će u neko dogledno vreme sprovoditi kada je u pitanju ekološka situacija u našoj lokalnoj samoupravi. Možda od kapitalnih investicija koje bih ja posebno, na koje bi se posebno osvrnula, jeste znači izgradnja kompostane u našem javno-komunalnom preduzeću Gradsko zelenilo Čačak i najveći deo budžeta resora ekologije ove godine otpada upravo na tu aktivnost, to je nekih 14 miliona 520 hiljada dinara, gde ćemo mi kompletno, znači, raspoloživu otpadnu biomasu sa naših zelenih površina, sa teritorije grada Čačka, uspeti da zbrinemo na taj način da ćemo postići značajne efekte, da isti taj zeleni otpad ne vozimo na naš regionalni sistem, da na taj način pojeftinimo ulogu odvoza smeća ka deponi Duboko, a na drugi način da dobijemo električnu energiju kojim grejemo našu upravnu zgradu javno-komunalnog preduzeća i još ono što je efikasnije i bolje, to je znači da grejemo i staklenike gde se odvija njihov proces proizvodnje. Osim ove kapitalne investicije, mi još 8 aktivnosti planiramo da sprovedemo, da izgradimo brojna reciklažna ostrva na našem seoskom području, da podignemo nivo i optimizujemo primarnu selekciju otpada. Radit ćemo svakako i na edukaciji, kako od predškolskih ustanova, školskih pa i fakulteta, i mislim da su oni najbolji promoteri razvoja svesti kod naših građana, a svakako radit ćemo i ono što zakon nalaže, a to je dakle merenje svih onih parametara o kojima je do sada bilo reči. Upravo tako i to je nešto što je vrlo značajno kada govorimo o merenju parametara i o problematici koja se javlja, naročito u Užicu i Kosjeriću, jeste problem vazduha. Dunja, s obzirom da je već 2015. godine u saradnji sa ministarstvom je ustanovljeno da vi spadate u onu treću kategoriju gde sve granice, jel tako, koje bi bile dozvoljene negde prevazilaze, da je više od 35 dana u godini koji su dozvoljeni da budu ti parametri povećani i da ste ušli u implementaciju jednog programa i projekta i da se ona već vrši od 2015. jel tako, 2016. 17. odnosno se vrši ta kontrola i da vi redovno obaveštavate vaše sugrađane o tome kako sada stoji na tom polju, da li se primećuju neki pomaci, da li je situacija bolje u Užicu? A što se tiče samog kvaliteta vazduha, u stvari kategorizacije vazduha, kvaliteta vazduha, kada kažete da smo mi treća kategorija, to nije od 2015. Nažalost, to je mnogo godina ranije. Međutim, ali tad je zvanično, je li tako, onako... Do 2013. još je prema izveštajima agencije, do 2016. svakim izveštajima, obzirom da još uvek agencija nije završila izveštaj za prethodnu godinu, na osnovu kojeg dobijamo kategorizaciju i stepen, odnosno kvalitet vazduha, mi smo još od 2013. svrstani u treću kategoriju prekomerno zagađenog vazduha. I to je prosto samo tada izvršena kategorizacija, odnosno određen kvalitet prema tadašnjim postojećim zakonima, jer se prosto sama legislativa kao takva iz godine u godine menja i podleže prosto stalnim izmenama. Kvalitet vazduha u Užicu je prosto problematičan već više decenija. To nije problem koji postoji već poslednjih 5 godina ili od 2015. do sada, već zaista seže više od 30-40 godina unazad. I to je prosto problem koji je jako kompleksan i na koji utiče jako veliki broj faktora. To je takođe jedna problematika sa kojom se mi borimo lavovski, naročito poslednjih nekoliko godina, a za koju je potrebno, ne bih rekla, jako puno sredstava, već zaista puno energije, puno znanja, jako puno ulaganja u svakom smislu. Što se tiče samo kvaliteta vazduha, ja moram da naglasim da je kvalitet vazduha u Užicu jeste problematičan još uvek, ali ono što jeste dobro i ono što je veliki pomak jeste da se taj kvalitet zaista iz godine u godinu poboljšava. Naročito kada uzmemo opseg od 2012. pa do 2017. mi zaista imamo jedan pozitivan trend povećanja kvaliteta, odnosno smanjenja tog trenda povećanog zagađenja u smislu koncentracije zagađujućih suspendovanih čestica. Kod nas nisu svi parametri koji se mere u prekoračenim graničnim vrednostima, već mi zapravo imamo problem isključivo sa suspendovanim česticama. Pored toga, kod nas se mere kao pretpostavljanje u Čačku i ostalim lokalnim samoupravama i sredinama gde se vrši merenje, mere se oksidi azota, oksidi sumpora, suspendovane čestice, ukupne taložne materije kao i teški metali u taložnim materijama. Međutim, ono sa čim mi imamo problem, to je grejna sezona i isključivo suspendovane materije, odnosno čađ i čestice suspendovane PM10 mikrograma koje se zapravo i mere. To je, kažem, ključni problem sa kojim mi zaista imamo ne sa svim parametrima i nisu prekoračene sve granične, odnosno tolerantne vrednosti, već isključivo te suspendovane čestice. I kako se borite?
kao što sam rekla, mi zaista ulažemo velike napore. U poslednjih nekoliko godina smo sprovodimo već nekoliko projekata koji su zaista pokazali jako veliki pomak. Pre svega, mi smo ustanovili i došli do podataka da je nama zaista najkritičniji taj grejni period sezone, odnosno ovaj zimski period negde od novembra, kraja oktobra, novembra pa do februara i marta. Nama tome doprinosi ne samo ta grejna sezona, već i sama karakteristika, konfiguracija terena jednog grada koji je smešten u kotlini, koji zapravo je sam tako pretendovan da bude izložen temperaturnim inverzijama, jako specifičnim klimatskim uslovima koji to prosto uslovljavaju. Sprovodili smo projekte energetske efikasnosti kako na individualnim objektima, sprovodili smo jako velike projekte i velika ulaganja smo imali u smislu konverzije naših gradskih kotlarnica. Naša gradska kotlarnica raspolaže kapacitetom od preko 80 MW ukupnog instalisanog kapaciteta. Od toga je preko 70% kapaciteta konvertovano na gas, što je zaista jako veliki pomak u odnosu na neku 2010. godinu, a da ne kažem 2001. godinu kada se koristio sam ugalj. I to zapravo jeste bio najveći uzročnik tog jako velikog zagađenja. Znači, sagorevanje fosilnih goriva nama zapravo jeste glavni problem. Tako da, pored te konverzije gradskih kotlarnica, mi se nosimo sa velikim brojem individualnih kotlarnica koje se zapravo nalaze u individualnim domaćinstvima. U Užicu ima negde procenjeni broj oko 16.000 individualnih ložišta, što zaista jeste jako veliki problem. Jako je upitno razmatrati kakva je struktura tog sistema grejanja, na šta se svako grejanje, odnosno svaka kuća, koristi kao energent. Naš podatak govori da je preko 70% tih kotlarnica, odnosno koristi kao za pogon fosilna čvrsta goriva, ugalj i drva. To zapravo jeste jako veliki problem. Kada bismo koristili samo drvo i na pravi način kako to zaista treba prosušeno u pravom momentu, to ne bi predstavljalo problem. Ali ako ga koristimo u kombinaciji sa ugljem, koji je zaista loš i zaista štetan, onda je to zaista teško rešivo. Tako je. Kosjerić sa tim izuzetno kuburi i svedoci smo da u poslednjih par meseci se i ekološki pokret aktivirao izuzetno želeći da spreči tu situaciju, pre svega da se u cementari u Kosjeriću ne sagoreva, jel tako, taj otpad i da je to jedan od uzročnika za zagađenje vazduha. Međutim, doktore Vukadinoviću, vi kao neko ko je pedijatar i ko je godinama u struci, recite nam kakav je vazduh u Kosjeriću i šta vi možete da uočite kod vaših pacijenta? Pa dobro, u svakom slučaju, trenutno, u toku grejne sezone, vazduh u Kosjeriću je vrlo loš. Koleginica iz Užica je navela više primjera koji se poklapaju sa Kosjerićem. Jednostavno, to su ta privatna ložišta. Zatim, imamo gradsku toplanu koja funkcioniše na mazut, koja je isto tako jedan izuzetan izvor ovih suspendovanih čestica. Normalno, tu su, već sam pomenuo, i fabrika cementa koja troši otprilike, ja mislim, 200 tona, da li uglja, da li petrol koksa ili dnevno. Jedan ogroman deo toga normalno dolazi do grada, što izaziva da je stanje takvo kakvo je, a ono je očajno u ovom trenutku. Mislim, ovih dana... Vi ste od januara, negde do 20. januara, imali tih 15 dana gde su prekoračene vrednosti, ja kažem godišnje, ali tako može 35. Bilo je više od 15 dana. Ali ja sam rekla do sredine, do 20. januara. A sad? Da, da. Pa evo i sad, danas kad pogledate, vidjet ćete da je... Malo pre smo gledali izveštaj sa Agencije za zaštitu životne sredine. Kosjerić je zagađena sredina. Što se tiče fabrike cementa i spaljivanja tog otpada, to još uvek nije došlo. Međutim, to je u nekakvom nagoveštaju. Mi sada imamo spaljivanje petrol koksa koji nije ništa manje opasan i manje štetan od komunalnog otpada. On prilikom svog sagorevanja oslobađa ogromnu količinu štetnih materija na prvom mestu, znači sumpornih oksida i teških metala. Sad, fabrika cementa posjeduje određene filtere koji jedan deo tih štetnih materija zadržavaju. Međutim, imate teške metale koji ne mogu se zadržati filterima i oni jednostavno prolaze i tako da
osim kvantitativnog zagađenja, znači sa tim suspendovanim česticama, imamo i kvalitativno zagađenje sa tim teškim metalima koji su, znate i sami, izuzetno opasni po zdravlje. Na prvom mjestu kancerogeni, pa sad izazivaju još određene vrste poremećaja. Također imamo još određen broj privrednih subjekata, znači poput Elkoka, koji se bavi proizvodnjom tih pocinkovanih traka. Znači tu dolazi do oslobađanja ogromne količine određenih teških metala, na prvom mjestu cinka, zatim još nekih, izvinjam se, još nekih koji su detektovani jednostavno merenjem i mi se, znači kao ekološki pokret, borimo protiv svih tih. Sad sam htjela da pitam, a šta se može preduzeti i da li imate odgovor lokalne samouprave? Dakle, imate li saradnju sa njima? Šta može da se preduzeti? Da vam kažem, što se tiče lokalne samouprave, mi imamo punu saradnju i punu podršku lokalne samouprave. Na kraju i njima je stalo da vazduh u Kućeriću bude čist. Međutim, mi imamo problem druge prirode. Mi imamo problem inspekcije, posebno republičke inspekcije, gde sve naše te prijave, naše prigovore i pozivi njima da dođu da to registruju, da sankcionišu, nailaze na jedan mlak odgovor i to se završava sa nekakvim paušalnim ocenama koji ne postižu nikakav efekat. Znači, stanje ostaje onako kako jeste. Niko ne preduzima nešto da bi se to popravilo, da bi se ta emisija smanjila. I onda sad imamo nagoveštaj, znači fabrika cementa je aplicirala da dobije dozvolu za spaljivanje komunalnog otpada. Samim početkom spaljivanja komunalnog otpada povećava se količina štetnih materija. Posebno se pojavljuju određene opasne materije, možda ste čuli za dioksine, koji su jedna od najotrovnijih materija koje je čovjek stvorio. Znači, one su četvrti otpor po snazi trenutno postojeći, znači prvi je botulizam. Koleginica zna, drugi je tetanus, treći je otrov difterije, četvrti je dioksin, znači sintetički otrov koji je najjači, 11.000 puta je jači od cijanida. 1 gram dioksina može da izazove smrtnost kod 14 miliona ljudi. Mislim, to su vam nekakve stvari koje ukazuju koliko je ovo ozbiljno pitanje. Koliko je ozbiljna opasnost koja se nadvija nad Kosjerićem. Ukoliko dođe do spaljivanja, tog početka spaljivanja komunalnog otpada. I zato je ekološko društvo, znači, uspjelo da animira zajedno sa lokalnom samoupravom, da animira kompletno stanovništvo. I onda uspjeli smo i da ih izvedemo na ulicu za jedan Kosjerić, znači par hiljada stanovnika, to vam je 20-30%. Da, veliki broj stanovnika je potpisao peticiju, je li tako? To je izašlo na protest, a negdje oko 6-7 hiljada je potpisalo peticiju, što je 70% populacije cele opštine. Tako da idemo ka nekom apsolutnom jedinstvu, što je jedan pozitivan pokazatelj i nadamo se uspehu da ćemo uspeti da zaštitimo, znači, svoj grad i zdravlje svojih građana. Što se tiče drugog ovog pitanja što ste rekli, pa u svakom slučaju da to mora da se reperkutuje na zdravlje. Sva ta zagađenost, sve te čestice u atmosferi moraju da daju nekakvog lošu sliku, posledice po zdravlje. I to se vidi u ordinaciji posebno povećanjem broja respiratornih oboljenja. Pošto sam ja pedijatar, znači radim sa decom, to su uglavnom astmatični napadi. Deca koja su sklona toj vrsti bolesti daleko se češće javljaju kada je takvo stanje u vazduhu nego kada je vazduh čist.
Dakle, velika je problematika u Kosjeriću i sigurna sam da na ovome mora da radi više činilaca, kao što ste rekli. Prosto da se svi negde alarmiraju i da se udruže, kao što su se građani Kosjerića udružili, da reše taj problem. Ja ću se osvrnuti na situaciju u Čačku. Ono što je za nas olakšavajuća okolnost, mi ovakvih problema nemamo. Međutim, evo, doktor Kalebajac, vi kada radite određena merenja, istraživanja Zavod za javno zdravlje, sa kakvim podacima se suočavate? Naravno, Zavod za javno zdravlje već dugi niz godina na našem okrugu prati kvalitet vazduha. Znači, radimo monitoring kvaliteta vazduha u našem gradu Čačku na dva merna mesta. Radimo monitoring u Ivanjici, da spomenem, pošto je ovo regionalna televizija. Znači, opštinsku upravu i opštinu Ivanjica, gde takođe na dva merna mesta vršimo kontinualna merenja i na jednom mestu u Gornjem Milanovcu. Znači, to je redovno praćenje, 365 dana u godini. Rade se osnovne zagađujuće materije, azotovi oksidi, sumpor dioksid, čađ, ukupne talošne materije i radimo suspendovane čestice. Od ove godine smo počeli u Ivanjici da radimo PM10 i u Čačku radimo na jednom mernom mestu, na našem mernom mestu koje je iz lokalne mreže mernih stanica, ovde u centru grada. Radimo suspendovane čestice PM10 i PM2,5. Doduše, mi ih radimo po uredbi onako kako je predviđeno, 8 nedelja u toku godine ravnomerno raspoređenih. I obično se držimo tog sezonskog rasporeda, što je 56 dana ukupno u toku godine. Mi takve rezultate imamo, naravno, da bismo imali prosečne godišnje koncentracije koje moramo dobiti na kraju u godišnjim izveštajima, to nije dovoljan broj. Tako da, kad bi rekli sada da imamo više od 35 i tako dalje na tih malo, ovo što ste vi, kolega, pričali, nisu potpuni, da kažem, podaci. Zato je potrebno obezbediti sredstva, obezbediti finansijska sredstva i, naravno, mi u tom smislu da se opremimo sa većim brojem aparata i boljom opremom, što bi i uradili ako dođe do toga i ako uspostavimo dogovor ili potrebu da se vrše takva merenja. Sigurno će to biti tendencija u najskorijoj budućnosti, što vidimo i da ministarstvo i da se slažu. U našoj republici postoji državna mreža mernih stanica i lokalna mreža mernih stanica. Sve te merne stanice ne mere iste parametre. Znači, što je jedna, da kažemo, slika... Onda ne možemo da imamo ni sliku. Tako je, poredimo nešto što nije za upoređivanje. Imate dve merne stanice, na primjer u Beogradu, to smo ja i Dunja juče imali prezentaciju od kolega, od kojih jedna meri suspendovane čestice PM10, druga ne meri, meri osnovne zagađujuće materije i ona ima odličan kvalitet vazduha, druga, ona je zeleno obeležena na, znači, oceni kvaliteta vazduha, dok je druga, da. I dobijemo, tako je, kad neko uđe na sajt i to pogleda i kaže kako je moguće da tako blizu dve merne stanice imaju takve dijametralno različite podatke. Što bi rekli kad bi stajali na jednom mestu, jednom delu grada... Jeste. Znači, potrebno je da se, ako ćemo da poredimo sve gradove, sve merne stanice, moramo na isti način i meriti, na isti broj parametara i pratiti tokom čitave godine. Da li ste vi to izneli onda kao neku potrebu? Što se tiče nas u Čačku, mi merimo na dva merna mesta, jedno finansira ministarstvo, jedno naša lokalna samouprava. I kvalitet vazduha je, da kažem, zadovoljavajući, nemamo probleme. Naravno, građani zovu, pitaju, je li tako, u toku grejne sezone, osjeća se u vazduhu, svi osjećamo, početak januara je takav bio u Čačku. Normalno da osjećamo, pogotovo i ova zima jako blaga i te temperaturne inverzije i atmosferske prilike daju utisak drugačiji. Kad dođete sa periferije u grad, vi odjednom prosto osjećate taj čađ ili dim ili kad šetate. Međutim, naša merenja, znači jedno je u centru grada, jedno je saobraćena zona, ta background stanica državna,
iz državne mreže mernih stanica ne pokazuju, pokazuju apsolutno korektne vrednosti, odnosno daleko za sumpor dioksid, daleko, daleko ispod maksimalno dozvoljene koncentracije, a imamo sporadično čađ par dana u toku zimske, u toku grejne sezone, koji prelaze maksimalno dozvoljenu koncentraciju od 50 mikrograma, ali to je ukupno na godišnjem nivou, kad gledamo 12-13 dana godišnje, što je zaista, onako da kažem, optimistična slika u odnosu na pasjerićivice. Jeste, ali je tome doprinala naša gasifikacija u poslednjih godina i stalno je tendencija da se širi mreža. Znači, sve veći je broj priključaka, tako da se veliki broj objekata i stanova greje na gas u Čačku, što daje i takvu verovatno sliku. Mi imamo problem sa azotovim oksidima na mernom mestu u centru grada, koji takođe u toku godine, ja sam pogledala, mislim, i radim taj deo referata, inače u odeljenju za higijenu, tako da je to bilo 14 dana u toku godine, preko maksimalno dozvoljene koncentracije do 85 mikrograma po metru kubnom, što opet nije strašno, jer je naše merno mesto specifično u samom centru grada, gde je prometna saobraćajnica gradska, gde ima jako puno automobila i mi kada budemo u dogledno vreme regulisali tu priču saobraćenju, sigurno ćemo imati i bolji kvalitet vazduha. To je, doduše, centar grada je jedan poslovni deo u kome se više radi i eto, to je jedna slika. Da je neophodno imati nekoliko različitih mernih mesta baš iz tog razloga, jer prosto naši sugrađani žive i u tom delu grada koji je frekventan, koji je zasićen saobraćajem, ali isto tako žive i u onim drugim delovima grada koji su manje opterećeni saobraćajem i nekim drugim proizvodnim procesima. Jako je bitno imati ono što ste na početku rekli, nekoliko mernih mesta, različitih, sa različitog aspekta posmatranih. Mi imamo tu sreću da imamo 7 mernih mesta, da imamo lokalnu mrežu, kao što ste pomenuli, i državnu mernu mrežu stanica. Da bi građani bili na pravi način informisani. Ja moram da kažem, mi smo imali u Čačku ranije godina 5 mernih mesta, tako da smo imali i periferiju, i gradski park, i znači da pored jednog... Odličan ste mi šlagvort sad dali da gospođu Đoković postavim pitanje. Međutim, uredba i važeća, ona ne propisuje više. Znači, to je takav stav. I morate imati u vidu da naša zakonska regulativa ide sve više da se usaglasi sa evropskom. I ne verujem da će biti nekog širenja u smislu, to je sada sve u većem procentu se prepušta lokalnoj samoupravi da sama donese svoje planove, programe i ako ima potrebe. Naravno, ako mi nemamo u Čačku tako veliku industriju kao nekada, evo sad upravo da gospođa Đoković možda to i odgovori, velike postrojenja, fabrike i tako dalje, gde da bismo imali nekakvu potrebu veću. Ali vidjet ćemo, znači tendencija jeste i grad je raspoložen da imamo i još merenja. Moram da kažem, kada je u pitanju kvalitet vazduha, da mi pratimo i monitoring alergogenog polena kao prirodnog zagađivača ovde u Čačku, što je reprezentativno za teritoriju od prečnika od 50 km, tako da to mogu i naše okolne opštine da koriste te podatke i da kažem da naše kolege pulmolozi, alergolozi su vrlo zadovoljni, jer ti podaci mi izuzetno znače. Tako je, zato što se ti podaci nalaze za prethodnu nedelju redovno na sajtu kako Agencije za zaštitu životne sredine, tako i na našem sajtu Zavoda za javno zdravlje Čačak, i mogu se koristiti. Postoji takođe, daje se prognoza za narednu nedelju, koje su to vrste alergena koje se očekuju i u kojim koncentracijama, tako da se može preventivno delovati u smislu adekvatne terapije i na vreme. Znači, pre početka simptoma kada se pojave kod pacijenta. To isto važi. Takođe, još jedan aspekt zaštite kvaliteta vazduha u našem gradu. Pa ćemo morati da damo prednosti drugim temama. A to je merenje emisije, odnosno otpadnih gasova, stacionarnih izvora zagađenja i postrojenja svih kotlova, tako da je to kod nas veoma aktuelno. Naša inspekcija za zaštitu životne sredine, opštinska, u svom redovnom radu i postupku inspekcije
inspekcijskog nadzora donosi rešenja, odnosno nalaže merenja. Mi ta merenja obavljamo u sklopu svoje delatnosti i na osnovu izveštaja merenja se donosi rešenje za smanjenje koncentracije zagađujućih materija u otpadnom gasu, što je veoma važna mera. Ostaju onda individualna ložišta koja znači u najvećem delu... Evo samo ja moram za trenutak... Daju ovakvu jednu, jel tako, sliku u zimskom periodu u naseljima gde je velika koncentracija individualnih ložišta koja ne podležu uredbama ni kontroli, tako da se jedino može ići na ove mere u smislu obrazovanja i prezentovanja zdravijih vidova energenata i korišćenja. Hvala vam, gospođo Đoković. Evo, doktorka Levajac je pomenula da to je negde već odlučila lokalna samouprava. Da li će biti više mernih stanica od te dve koje su propisane zakonom? Pretpostavljam da ste u kreiranju budžeta, odnosno plana za 2018. godinu, izdvajate sredstva i za takva merenja. Da li će se i ta situacija ovde na lokalnom nivou promeniti, odnosno da li ćemo imati uvid sa više delova grada i pozicija kako je stanje sa vazduhom? Pa evo, upravo ste shvatili prema priči doktorke Levajac koje su namere grada Čačka, ali mi pokušavamo ne samo povećanjem broja mernih mesta i njihove aktivnosti koja je svakako dobrodošla, već mi radimo na činjenici da upravo merno mesto ovde, znači u uskom gradskom jezgru, razrešimo na taj način što ćemo mi otvaranjem saobraćajnice 10 koja će ubrzo krenuti sa izgradnjom, da rasteretimo ovo usko gradsko jezgro i da izbacimo saobraćaj iz te ulice koje apsolutno više neće biti za kretanje vozila. Također, druge saobraćajnice koje će izlaziti iz grada ka periferiji, koje će razrešiti upravo tu situaciju, tako da ćemo rešiti se tih prekobrojnih automobila u samom centru, pa ćemo koristiti iskustva naših komšija i susedstva. Ukoliko baš hoćete u centar grada, morat ćete mnogo i da platite. Nećete moći za nekih, recimo, 50 dinara da uđete u centar grada svojim vozilom do prve prodavnice gde ste krenuli, već ćete morati da se zaustavite tamo na nekom obližnjem parkingu, a onda ćete pešice preći do samog centra. Onda Čačak vrlo ambiciozno razmišlja i na drugi način, uvešće čabajk, znači moći ćemo u periodima kada to vremenske prilike nalažu, moći će dakle samim planiranjem biciklističkih staza koje smo već krenuli i novim širenjem, da nateramo naše sugrađane da krenu. Do kada očekujete da će se to pitanje rešiti? Pa mi računamo da ćemo negde možda u maju mesecu krenuti sa tim, obzirom da je naše komunalno preduzeće Parking Servis već to dobilo da razvije kao projekat u okviru svoje redovne delatnosti. A moram da vam kažem da je Čačak dosta uradio činjenicom da je iz uskog jezgra izmestio 14 kotlarnica u periodu od 2009. do 2013. godine. Mi upravo sada ovde u uskom gradskom jezgru imamo još 3 kotlarnice. To je ovde u vašem komšiluku, znači ulica Bogićevićeva. Zatim imamo kotlarnicu na ugalj kod Tehničkog fakulteta i Agronomskog fakulteta. Mi smo ozbiljno razmišljali i radimo na tome, znači da upravo te kotlarnice zamenimo kotlarnicama na gas, ali nećemo raditi po tom sistemu, već ćemo uvesti i na neki način alternativni način grejanja. Neće doći u obzir ni ugalj ni drva, već ćemo pokušati da na tim lokacijama alternativna grejanja budu na pelet. Postoji malo otpora kod naših partnera kada smo ušli u pregovore. Prvo što i same te institucije zahtevaju da oni jeftinije greju svoje institucije, što je meni sasvim opravdano, ali ekološka inspekcija s tim neće svakako biti saglasna, neće biti saglasni građani, jer onda džaba nam ova lepa reka Morava, znači gradsko šetalište, bedemi, ljudi hoće da šetaju i jednostavno... Što je sasvim prirodno da se očekuje jesti i prosto moramo da brinemo o kvalitetu zdravlja naših sugrađana, to je naša osnovna ideja. Mi ove godine nećemo tačno menjati iznos koji smo opredelili za Zavod za javno zdravlje, što ne znači da ćemo kroz neke projekte biti u prilici da apliciramo i da na neki način upravo tim sredstvima podignemo kvalitet i merenja i da pravo naši građani dobiju informaciju u pravo vreme. Bez namere da želim da umanjim značaj svih informativnih kuća koje rade na ovom terenu, resor ekologije je onako vrlo skromno krenuo i u ovoj godini je planirao da zaživi ekološki portal.
Da bi nešto mogli da kontrolišemo. Da, bilo je malo otpora, je li tako? Bilo je, pa i nije bilo otpora, mogu da vam kažem, među odbornicima. Ja sam čak bila iznenađena da gotovo nikom nije zavredilo pažnju. Oni su pitali samo gde mi to objavljujemo naše podatke. Ja mislim da svi mediji koji rade i funkcionišu u našoj lokalnoj samoupravi vrlo vredno izveštavaju gotovo o svim aktivnostima, ali da bismo mi mogli da pratimo i da budemo ažurni u davanju tih podataka, mi ćemo u okviru resora oformiti, naime, krenut ćemo sa ekološkim portalom, imat ćemo link i na našem sajtu grada Čačka, a to neće biti samo ekološki portal resora ekologije, naše privatno vlasništvo, već svi naši partneri koji s nama zajednički rade na zdravijoj i kvalitetnoj životnoj sredini, imat će pristup, moći će da ažuriraju svoje aktivnosti. Tu pritom mislim i na Zavod za javno zdravlje Čačak. Dakle, sve što dobijamo od njih kao podatke, moći će da plasiraju putem ekološkog portala. Svi naši nosioci aktivnosti, predškolske, školske ustanove, zatim predstavnici nevladinog sektora, svi će imati dozvolu, svi će moći dakle, da hrane i pune te sadržaje. Tako da ja mislim da naši građani apsolutno neće ostati uskraćeni bilo za koju informaciju koja ih interesuje. Upravo je to jedna od ključnih tačaka, da dobijamo pravovremene i dobre informacije, da bismo mogli u skladu sa tim da se ponašamo. Dunja, jedna od važnih tema jeste i voda. Imali smo situaciju isto protekla dva meseca da se u Užicu spekulisalo da li je voda dobrog kvaliteta, ne, onda je grad reagovao, izdao saopštenje da napajanje sa postrojenja Petar Antonijević je zadovoljavajuće kvaliteta, dakle da građani piju, koriste ispravnu vodu. Međutim, zbog čega je došlo do takvih oprečnih informacija? Bili smo svedoci toga da se u medijima dosta polemisalo na tu temu. Pa znate kako, mediji prosto u nekom momentu služe našim sugrađanima i da ne kažem baš svim novinarima za neki marketinško promovisanje svojih delatnosti, svojih ličnih stavova, subjektivnih izlaganja, što zapravo zaista nije dobro. Kad govorimo o nečem što je od životnog značaja, to svakako jeste voda za piće i jedan ključni faktor, trebamo se prema tome zaista jako ozbiljno i odgovorno odnositi. Iznositi svoje lične stavove na društvenim mrežama za tako važnu stvar meni se čini jako neozbiljno. Problem koji je nastao u Užicu pre mjesec do dva dana, ja nisam sigurna baš koliko, je zaista upravo potkovan time, svojim ličnim stavovima i društvenim mrežama. Ovo što su upravo koleginice rekle jesu pravo informisanje javnosti je ključna stvar i za to su zadužene i trebaju uvek biti zadužene isključivo akreditovane ustanove i institucije poput Zavoda za javno zdravlje, poput samog grada koji treba služiti ili javno-komunalnog preduzeća koji se bavi određenim delatnostima. Kad govorimo o vodi, to je javno-komunalno preduzeće koje obezbeđuje pitku i higijensku ispravnu vodu za piće. Što se tiče grada Užica, pravovremeno se objavljuju informacije o kvalitetu kako vazduha, tako i vode za piće. Prema određenoj legislativi, uredbama i zakonima, znači vrši se redovno ispitivanje vode, kako iz rezervoara, tako i iz mreža i to je upravo radi naš Zavod za javno zdravlje Užice. On podatke koje dobija objavljuje na svom sajtu. Također ti podaci se mogu naći na sajtu grada i javnost je u svakom momentu redovno obaveštena i može biti sigurna u ispravnost vode za piće. Ne sada, ne prethodnih mjesec dana, nego zaista uvek i u svakom momentu. Mi jesmo imali problem 2013. godine, 2014. taj problem je prevaziđen prelaskom na alternativno snabdevanje, na sušička vrela i od tog momenta mi idemo ka tome i u tom pravcu da se vrši rekonstrukcija same fabrike vode kako bi se mogla koristiti voda iz starog izvora, odnosno iz hidroakumulacije Vruci. U tom periodu ćemo raditi i radimo, trudimo se da sprovodimo mere kako bismo mogli da uradimo samu sanaciju ili nešto po tipu sanacije same hidroakumulacije Vruci. Čini mi se da su ovo jako bitne stvari da bi bilo koji pojedinac dozvolio sebi da svoje lične stavove iznosi na taj način, pa samim tim i da negde grad bude primoran da se obračunava na taj način medijskim putem, da objašnjava sugrađanima koji su dovoljno uzburkani jako velikim problemima da bi morali sada da slušaju neke oprečne lične stavove koji bi prosto uzbunjivali javnost i to zaista nije dobro. Zbog toga postoje akreditovane ustanove, zbog toga postoje Zavodi za javno zdravlje i zaista bi bilo apsurdno sumnjati u kvalitet usluga koje oni pružaju i kolege iz Čačka, naravno to znaju, i naš Zavod za javno zdravlje Užice koji zaista dosadno i vrlo revnosno obavlja svoj posao. Mislim da bi bilo jako
apsurdno ako bismo počeli da sumnjamo u sve sisteme. To bi onda uzburkalo čitav niz i čitav sistem, vertikalno i horizontalno, što je zapravo zaista jako loše. Dakle, Užičani i stavlje i grada i Zavoda za javno zdravlje piju ispravno i koriste ispravnu vodu. Apsolutno, higijenski ispravnu vodu u svakom momentu. Dobro, situacija u Kosjeriću kakva je? Da li je tu bolja situacija nego kada je u pitanju vazduh, s obzirom da je vazduh nešto što vas najviše muči trenutno? Pa dobro, što se tiče vodosnadevanja u Kosjeriću, situacija je zadovoljavajuća. Do pre nekih desetak godina Kosjerić je imao ozbiljne probleme sa vodosnadevanjem, ne u samom kvalitetu vode, nego jednostavno u količini vode, zato što vodovod je bio izuzetno lošeg kvaliteta, dolazilo je često do pucanja cevi i grad je ostajao bez vode po nekoliko dana. Negdje 2007-2008. urađen je novi vodovod, u stvari cevovod, i od tada mi nemamo nikakvih problema sa vodosnadevanjem. Zavod za javno zdravlje Užice redovno kontroliše našu vodu, tako da Kosjerić pije zadovoljavajuću vodu. Gospođo Đoković, vas moram da pitam, šta će grad ove godine raditi po tom pitanju? Evo, imali smo nedavno situaciju u Trnavi. Tamo meštani nisu priključeni na sistem napajanja vodom sa Rzava i to jeste neki od ključnih problema. Međutim, kako smo čuli od meštana, nije problem to što voda je bila mutna pa nije bila za piće. Oni su na to negde navikli. To je situacija u poslednjih 40-50 godina. Već ih više brine da li će i gornji i donji deo Trnave se napajati i da li će se taj problem rešiti. Sa kakvim vi podacima stojite, odnosno šta možete da kažete na ovo pitanje? Evo, što se tiče uopšte vode kao vrlo važnog resursa, ja sam zadovoljna kakvu Čačani piju vodu, što govore i analize Zavoda za javno zdravlje. Što se tiče samo konkretnog pitanja, pitali ste za mesnu zajednicu Trnava, moram da vam kažem da lokalna samouprava apsolutno daje potpunu logistiku i finansijsku potporu kada je to potrebno. I mislim da sa naše strane apsolutno ništa tu nije manjkalo. Prosto moram da vam kažem da najopasnija situacija koja može da zadesi jedno takvo naselje jeste kada se, da kažemo, mišljenja podele, potpuno neopravdano i neosnovano. Svi ti koji su vlasnici vodovoda, koje su sami meštani gradili, nemaju oni pravo da na neki način maltretiraju ostali deo mesne zajednice da nije u stanju da dobije zdravu pijaću vodu. Imali smo dole vanrednu situaciju. Mislim da su se dole strasti stišale. Mislim da smo zauzeli prave stavove. Došlo je do dogovora, jer znate, mnogo je lakše voditi pregovore kada imate podršku lokalnog stanovništva i kada su saveti složni. Onda sve možete da uradite kao grad. Grad apsolutno nema nikakav način da kažnjava meštane mesne zajednice Trnave. Reč je o veoma gusto naseljenom mestu. Bezmalo je to prigradsko naselje kao deo grada, možemo ga slobodno smatrati. Ima onaj gornji deo sela, znači, gde je malo i, da kažemo, razuđeno onako stanovanje. Ali prosto da vam kažem, sada mislim da smo stali na taj problem, onako razrešili smo ga na pravi način. Ja mislim da će meštani Trnave vrlo brzo dobiti zdravu pijaću vodu, kako gornji deo sela, gornji deo mesne zajednice, tako i deo koji gravitira dole ka gradu Čačku i koji je svakako i gušće naseljen. Ono što bih želela da kažem i koristim priliku da grad Čačak je još 2012. godine uradio najpre studiju izvodljivosti za sistem prečišćavanja otpadnih voda, a to je zapravo nešto što gradu Čačku fali. Osim te studije izvodljivosti, uradili smo i reviziju. To je radilo odeljenje MISPA pri ministarstvu tadašnje ekologije i zaštite životne sredine. Ono što sada trenutno radimo, mi smo kandidovali grad Čačak kod fonda PAID pri ministarstvu, koje takođe izrađuje tehničku dokumentaciju za postrojenje za otpadne vode. I ja mislim da Čačak zaslužuje da dobije postrojenje za otpadne vode. Reč je o investiciji koja zaista mnogo košta. To je nekih 18 miliona eura. Ali ja mislim da je to ogromna cifra da bi mi mogli to da prevalimo na leđa lokalne samouprave. Imamo čvrsta obećanja iz Ministarstva životne sredine da kada budemo završili projektnu dokumentaciju, obzirom da imamo i lokaciju koja je za to opredeljena, mi ćemo verovatno od strane ministarstva biti kandidovani i da dobijemo iz IPE postrojenje za otpadne vode koje se nalazi na ulivu Trnavske reke u reku Moravu, gde je po generalnom urbanističkom planu i predviđeno.
Ono što predstoji na gradu jeste izvlašćivanje dobrog dela parcela koje se trenutno ne nalaze u svojini grada, ali paralelno, znači dok budemo radili tehničku dokumentaciju, mi ćemo raditi i na sređivanju same lokacije, obzirom da je dole devastirano područje, da je dole ogromna količina šljunka izvučena i da dole kada sada odete da prošetate imate utisak kao da niste na planeti Zemlje, ali dobro, sve ćemo mi to razrešiti. Tako da ja mislim da je onako objektivna situacija da možda Čačani tamo 2020. 2021. dobiju postrojenje za otpadne vode, jer je reč o veoma skupom projektu. Dr. Kalevajec, vi ste neko ko se upravo bavi time i kada se dogodila ova situacija u Trnavi nedavno, ste izneli određene podatke i informisali nas o tome da to nije naravno prvi put, da je to nešto sa čime se meštani suočavaju. Sem tog pitanja Trnave, na koji ćemo se evo kratko osvrnuti, recite nam da li je voda u Čačku zadovoljavajućeg kvaliteta i da li je tu situacija pod kontrolom? Da, ja se izvinjavam, to ste mi u prvom delu, ali sam... na taj deo vam nisam odgovorila pitanja. Voda u Čačku se redovno kontroliše iz gradskog vodovoda i potpuno je higijenski ispravna. Znači, danas smo potpisali rezultate, najsvežije. Znači, sve naši građani piju higijenski ispravnu vodu. Naravno, takvo je stanje što se tiče vode u Gornjem Milanovcu, u Ivanjici. Znači, voda je higijenski ispravna i za piće. U velikim seoskim vodovodima, kao što je Moravac, kao što je Manji Bačevac i svi vodovodi seoski koji su pod redovnom kontrolom, voda je ispravna, osim trenutno u mesnoj zajednici Trnava, gde je voda proglašena da je higijenski neispravna usled uvećane mutnoće koju smo konstatovali pri poslednjem uzorkovanju. Inače se kontrola vrši redovno sa tog vodovodnog sistema kao jedna mera predostrožnosti koja je data u ranijem periodu da se dva puta mesečno vrši kontrola. U toku kontrole, znači kada dođemo i dobijemo ovakav rezultat, a to se dešava kada su zbog takvog terena i takvog izvorišta, na kome naravno ne postoji pretretman i priprema vode u smislu prečišćavanja, filteri postojeći ne mogu da savladaju u takvoj jednoj situaciji kada se pojavi mutnoće vode i imamo takav rezultat. Naravno, delujemo preventivno, odmah se obaveštava mesna zajednica, stanovništvo mora da koristi higijenski ispravnu vodu kao alternativu koja se obezbeđuje putem cisterni, to u mesnoj zajednici... I naravno, ono što je važno, uvek blagovremeno obavestiti jeste, momentalno, tako je, moramo, jeste, obavestiti o tome, obaveštavamo sam nešto, bilo da se nama obrate telefonom, bilo putem medija, naravno i mesna zajednica. Postupak je i da se tom prilikom obavesti sanitarna inspekcija koja u svom delu rada, znači donosi rešenja o zabrani i prema situaciji koja se pojavi da govorim generalno o nekom vodovodu i o nekoj neispravnosti, bilo da je u pitanju mikrobiološka, ovdje je slučaj samo je fizičko-hemijska neispravnost i to je ovoga puta bila mutnoća. Nekada ona bude visoka u zavisnosti kakva je situacija hidrološka i kakve su vremenske prilike. Nekada to bude mala kao što je u ovom slučaju, ali bez obzira sve ono što je preko maksimalno dozvoljenih vrednosti ne može se koristiti za piće i pripremu hrane i o tome mora biti obavešten vlasnik vodovoda, odnosno mesna zajednica i korisnici koji koriste vodu sa tog vodovoda, što smo i uradili, i sanitarna inspekcija. Naravno, građani su, da kažem što smo rekli, navikli na taj problem godinama. Lokalna samouprava i oni u dogovoru sa našom lokalnom samoupravom iznalaze rešenja. Odavno se priča o ovom rešenju i priključivanju na RZAV. Znači, kada to bude završeno, bit će lakše svima. Nije samo i problem ove neispravnosti i, da kažem, rizika koji postoji u tom smislu na ovom vodovodu, vodovodnom sistemu, nego i bio je problem nedostatka količine vode u letnjem periodu zbog suše. Toga se meštani izuzetno plaše. Bila je prošle godine, negde od avgusta meseca pa do kraja godine, do kraja novembra sigurno, proglašena vanredna situacija. Za sve to vreme voda je kontrolisana na higijensku ispravnost i bila je higijenski ispravna, ali smo preventivno, zato što je takva odluka doneta
u našem gradu, u lokalnoj samoupravi, jer je vodovod iz našeg gradskog vodovoda Rzavsku vodu isporučivao u rezervoar u Trnavi kroz cevovod koji nije tehnički bio primjen. Znači, preventivno voda nije bila za upotrebu, iako je imala sve karakteristike higijenske ispravne vode. Ali su stanovnici bili zadovoljni jer su imali dovoljnu količinu vode za ostale potrebe koja je mnogo veća nego što je voda za piće. I nadamo se da će se njihov problem... Nadamo se da ćemo taj problem svi rešiti, svima bi bilo lakše, a naravno bezbednije po zdravlje i... Tema je mnogo o kojima možemo pričati u ovoj emisiji. Evo negde pred kraj da se dotaknemo isto jedne vrlo važne teme kada je u pitanju očuvanja životne sredine jeste odlaganje otpada. Ono na što smo mi svi fokusirani, i Užice, i Čačak, i Kosjerić, na regionalnu deponiju Duboko, koja prima otpad, međutim, situacija je takva da još negde otprilike 12 meseci može da se odlaže otpad, a onda ako se neke mere ne sprovedu, bit će određenih problema. Dunja, šta na tom polju može da se uradi, jer i to je jedan od vrlo važnih tačaka za očuvanje životne sredine ekologije? Tako je. Ono što je činjenica i što odlikuje prosto regionalnu deponiju jeste da regionalna deponija ima 9 osnivača. Ono što nijedna opština u startu nije uradila, možda grad Čačak ponajviše u startu odradio, to je primarna selekcija otpada, odnosno selekcija na mestu nastanka. Čini mi se da je grad Čačak možda isprva počeo prvim time da se bavi, iza toga smo krenuli mi kao grad. I ono što zapravo jeste karakteristika zbog čega jeste deponija prilično zapunjena jeste zbog činjenice da se apsolutno sve što dođe na deponiju nije selektovano, odlaže direktno na telo deponije, čime mi smanjujemo njen kapacitet i smanjujemo vek trajanja same deponije. Grad Užice je još 2011. po otvaranju samom i puštanjem u rad regionalne deponije započeo proces primarne selekcije i mislim da je to ključna stvar na kojoj trebaju raditi svi osnivači, odnosno i dva grada i svih 7 opština koji su osnivači regionalne deponije. To je primarna selekcija, selekcija na mestu otpada, na mestu nastanka otpada, odnosno na nivou domaćinstva pre svega. Pravilnim selektovanjem otpada mi samim tim ne samo što dobijamo jako veliku količinu reciklabilnog materijala koji se dalje može u procesu reciklaže ponovno upotrebiti i iskoristiti, mi samim tim smanjujemo tu količinu koju odlažemo na telo deponije. Jako su dobri projekti kao što Čačak radi kompostiranje, ali isto tako u startu je jako važno raditi i tu, kažem, primarnu selekciju. 2011. mi smo to započeli u centralnom jezgru grada na 5000 domaćinstava i negde oko 1000 privrednih subjekata. Međutim, to je bio jedan pilot projekat gde je postavljeno negde 140-150 kontejnera zelenih namenjenih za suvi otpad i naravno ostali su postojeći kontejneri za sivi otpad. Nama je u narednom periodu u planu da proširimo sistem primarne selekcije na još 14.000 domaćinstava i negde oko 700 pravnih subjekata kako bismo prosto pružili mogućnost svakom domaćinstvu ili pravnom subjektu na pravilan način da vrši selekciju otpada. To su ključne stvari, čini mi se. Jako je bitno takođe uspostaviti sistem sakupljanja u svim sredinama, kako gradskim, tako i seoskim. Ono što grad Užice takođe radi jeste pokušavamo da... Divlje deponije su, je li tako, isto veliki problem? Pa, kod nas ja mogu da kažem sve manje. Mi se zaista trudimo u prethodnih nekoliko godina da to rešavamo i uspešno izlazimo na kraj sa tim. Prosto konfiguracija terena seoskih mesnih zajednica u našem kraju i kraju Užica jeste zaista jako problematično. To nisu ravničarska sela kao što je situacija u Vojvodini i ostalim krajevima gde kamioni i transportna sredstva mogu prići svakom domaćinstvu, odnosno svakom delu ulica. Zapravo u Užicu to i u našem kraju zaista nije moguće. To su brdsko-planinski predeli gde su zaista strmi prilazi kuće, a tu je nemoguće postaviti komunalnu opremu tamo gde ona zaista je neophodna. Zbog toga smo imali u jednom periodu jako veliki broj divljih deponija, međutim mi smo iznašli rešenje i za to, osim u centralnim delovima seoskih mesnih zajednica gde smo postavili komunalnu opremu, odnosno kontejneri od 1,1 kubni metar, mi smo u tim obodnim delovima i rubnim prolazima sela gde su bile zapažene divlje deponije u ranijem periodu, postavili smo velike koševe od 5 do 7 kubika koji zapravo i služe za prihvat tog otpada. Ono što smo radili u prethodnom periodu, postavili smo negde do 30 takvih koševa i to nam se pokazalo zaista jako, jako, jako kvalitetno i jako korisno. Time smo smanjili broj divljih deponija i negde smo
stanovnike i meštane tih seoskih mesnih zajednica uveli u taj sistem redovnog odvoženja otpada. Ono što smo radili, također opremali smo i dodatne punktove za odlaganje. U narednom periodu ćemo se baviti i posebnim tokovima iz otpada iz domaćinstva. To su pre svega i kabasti otpad i zeleni otpad. I negde smo u vidu imali i opasan otpad iz domaćinstva, na što također moramo obratiti pažnju. Tako da ćemo u narednom periodu potruditi se da uspostavimo što širi opseg, da dođemo do blizu 100% pokrivenosti uopšte teritorije što se tiče prikupljanja otpada, a u samoj lokalnoj, odnosno gradskoj sredini ćemo pokušati da primenimo sistem primarne selekcije na svim domaćinstvima. Gospodine Vujadinoviću, kada kažemo otpad, selekcija otpada primarna jeste važna tačka i za Kosjerić i pretpostavljam da ekološki pokret u nekim svojim planovima se bavi i tom temom, ne samo temom vazduha, voda kažete zadovoljavajuća. Da li vi imate problem sa divljim deponijama ili je tu situacija nešto povoljnije? Pa, apsolutno i komunalni otpad je jedan veliki problem opštine Kosjerić. Opština Kosjerić je jedan od suosnivača regionalne deponije Duboko i dobar deo otpada se odlaže na regionalnu deponiju. Ta primarna selekcija otpada postoji, ali je na nekom poprilično niskom nivou i tendencija je da se vrši edukacija na prvom mjestu stanovništva, zatim privrednih subjekata, da se to podigne na jedan viši nivo da bi iskoristivost otpada bila mnogo veća nego što je u ovom trenutku. Što se tiče divljih deponija, one su i dalje prisutne, one su nešto, nekakva naša neminovnost, jednostavno protiv koje se lokalna zajednica bori, međutim to ne ide baš onako kako bi svi želeli. Tu nemate onda, pretpostavljam, dovoljno dobru saradnju sa stanovništvom, je li tako? Ili edukacija je ključna reč da se ne bi... Da, zato sam i rekao edukacija stanovništva, jer jednostavno, posebno je to izraženo u seoskim sredinama gdje se koristi svaka prilika, nekakva potok ili nešto, da se to jednostavno eliminiše, da se ne bi transportovalo do grada, što pričinjava velike probleme. Jedno vreme je bila akcija da se te lokalne deponije na neki način saniraju, da li da se taj otpad evakuiše ili da se prekrije zemljom ili tako. Međutim, to nije dalo baš nekakve rezultate i te divlje deponije su i dalje jedan popriličan problem. Ali ćete se složiti za zatrpavanje otpada isto kao i zatrpavanje problema? Baš tako. Mislim u tom... Ja nisam ja sam jednostavno posmatrač u tom procesu, jeste. Mogu samo da kažem šta je se događalo. To je bilo pre nekih 10 godina. Mislim, nije to sada. Međutim, definitivno problem. Kao što bi rekao Emir Kusturica ispred parka Mokra Gora, mi smo izgleda jedina zemlja gdje nam kese vise po drveću kao ukras i edukacija jeste ključna reč. Gospođo Đoković, koliko će se ulagati na tom polju kada je u pitanju grad Čačak, odnosno imamo i mi problem ovde sa divljim deponijama, naročito ako se maknemo iz gradskog jezgra, prosto nema sela da ne prođete, da ne vidite da neko tako ne spaljuje, mislim, ili ostavlja smeće gde mu padne na pamet. Mislim, dakle, moramo na neki način, a malo pre ste pomenuli, krenuti i od škole, ali tako, ustanova obrazovanja, ali potrebna i pomoć grada, pretpostavljam, i na tom nivou. Pa evo, ja sada kao jedan od najvećih osnivača, grad Čačak je najveći osnivač deponije zajedno sa gradom Užicem i ostalih 7 osnivača. Čačani moraju da prihvate činjenicu da nemaju deponiju na svojoj teritoriji, što je zaista ogroman benefit. Ali Čačani imaju na svojoj teritoriji divlje deponije. Ako vam kažem da smo u proteklim godinama, obzirom da sam ja ukupno 4 godine se bavim ekologijom, da smo mi, evo već sve ove godine unazad, kroz javne radove, vrlo onako jednom dobrom saradnjom zajedno sa komunalnom policijom, znači krenemo od februara meseca u mapiranje svih tih divljih deponija, kroz javne radove ih očistimo, opet iduće godine ista priča. Što znači da građani prosto imaju naviku da bacaju otpad tamo gde mu mesto nije. Činjenica je da vi morate da obezbedite ljudima posude, kontejnere, znači gde će oni to da odlažu. Po meni, gradsko područje i nije apsolutno ugroženo činjenicom da smo u jednom, da kažemo, širem gradskom jezgru već krenuli i postavljamo 3. godinu za redom podzemne kontejnere i da i tu odvajamo suvu i mokru frakciju.
Pokušavamo da sve ove kontejnere 1,1 metar kubni izbacujemo znači, na rubne delove grada i na seosko područje. Ono čime mogu da se pohvalim da smo u ovoj budžetskoj godini protekloj 2017. napravili i izgradili 10 reciklažnih platoa u 10 mesnih zajednica. Mi ove aktivnosti nastavljamo znači, da bi pospešili primarnu selekciju otpada i na seoskom području. Ali deponija divlje i dalje ih imate i pored reka i pored potoka. Mislim da smo prilično uložili u edukaciju naših sugrađana i kada je u pitanju, i kad su u pitanju naše predškolske ustanove i kada su u pitanju škole. Ja sada ne bih navodila ili citirala koji su to svi bili projekti, ali zaista smo mnogo uradili i planirali smo i ove godine to da uradimo, jer đaci i predškolci najbolji su promoteri jedne zdrave, da kažemo, ekološke svesti, pa oni to prenose kući svojim roditeljima i znači podižemo taj nivo znanja u svakom domaćinstvu. Ono što planiramo, znači ne samo sa ovim reciklažnim platojima, već moramo da razmišljamo i na neki način i o kaznenoj politici. Znači, da, kaznena smo, politika kojim, dakle, vi omogućite mesto gde mogu da odlažu. Dakle, ako već postoji problem da nemaju gde da odlažu, onda tu treba grad verovatno da reaguje javno komunalno. Ali zato onda gde smo napravili reciklažni plato, pa gotovo nećemo dozvoliti da se neko igra i sa opremom, i da ostavlja nešto tamo gde nije planirano da se to ostavi. Znači, pokušat ćemo sistemom kamera da na neki način utičemo na naše građane. Kad smo krenuli da vežemo pojaze ili da upalimo svetlo u našem automobilu, pa onog trenutka kada smo dobili kaznu, znači opomenu, najpre to bilo skromno, a vidite i sada gotovo, ja mislim da nema sugrađanina ili čoveka koji sedi za volanom koji ide odvezan. Znači, svi naravno, su vezani vozači. Pre svega da informišemo javnost, obrazujemo, a onda ukoliko to ne ide kako treba, ako je grad dao sve od sebe, postavio mesta gde se otpad može odlagati, onda sistem kazni. Naravno, vrlo često se javi kao problem da možda nema dovoljan broj negde kontejnera, ali onda možda i sugrađani tu negde da izađu da daju predlog ispred svojih mesnih zajednice. Mi imamo odličnu saradnju sa meštanima, zaista. Znači, imamo i kod nas predstavnike nevladinog sektora, imamo dosta dobrih udruženja koji rade i funkcionišu na teritoriji grada Čačka i ove godine smo nešto više izdvojili iz budžeta upravo za ta udruženja, ali i ove godine ćemo mi kroz javne radove negde oko 60 lica uključiti sa tržišta rada, znači preko naših komunalnih preduzeća i dati im šansu, znači da zaista svaku deponiju očistimo i da je ne bude više tamo negde već u avgustu mesecu. Ali vi ne možete da dozvolite da plasirate novac i da opet neko odlaže tokom jeseni i izbacuje iz svog domaćinstva ležajeve, fotelje i šta već, obzirom da imamo ovde na transfer stanici reciklažno dvorište koje je prazno, koje apsolutno nemate otpada koji tu treba da se nađu. Znači, opet je nekome lakše da stavi to da odbaci u obližnji potok u svoje domaćinstvo, nego da to dođe i da doveze. Prvo što ta usluga se apsolutno ne naplaćuje. Dakle, onda to posebnim tu je tokovima, nedostatak i određene svesti i znanja, pretpostavljam. I evo za kraj emisije, pošto nam vreme polako curi i ističe, a tema je zaista široka i možemo o njoj dugo govoriti. Dr. Kalevajac, recite nam u par rečenica samo šta bi bilo ključno da ne dođe do nekih ekoloških većih problema, odnosno kako mi možemo preduprediti i sprečiti neki ekološki incident. Dakle, pretpostavljam da to jeste nešto na čemu bi trebalo svi da radimo. Naravno, sve ovo o čemu smo pričali kroz sve ove programe monitoringa i praćenja parametara i kvaliteta i stanja životne sredine, mi u redovnim prilikama pratimo kakva nam je životna sredina i kakve rezultate imamo. To nam služi da uvek i nešto uočimo i na vreme reagujemo. Uvek postoji mogućnost da dođe do nekih neželjenih, jel tako, akcidentnih situacija, znači koje nastaju delovanjem ljudi ili nekakvih drugih elementarnih nepogoda i mogućnosti kada može doći do narušavanja u ekosistemu. U tom slučaju zaista svi moramo delovati, postoji i krizni štab i pri gradu i tako dalje, sve institucije, naša institucija, naša ustanova zdravstvena, Zavod za javno zdravlje uvek uključen sa svim svojim komunalnim preduzećima i sa korisnicima i saradnicima sa kojima imamo ugovore o redovnoj kontroli, sarađujemo i naravno sa lokalnim samoupravama, tako da se zaseda, donose se mere i deluje se u takvim nekim situacijama. Sve ovo što radimo i pratimo služi upravo da reagujemo preventivno i da uočimo na vreme neki problem, da krenemo zajedničkim snagama dogovorno razmatrati problem i iznalaziti najbolja moguća rešenja.
Tehnologije postoje, znači može da se jeste, da se obavlja tehnologija, ali ona mora se obavljati tako i na takav način da ne ugrožava niti životnu sredinu, niti zdravlje ljudi u svom okruženju. Dunja, vi kao i ekolog, šta možemo učiniti upravo da do ovakvih situacija ne dođe, pa da ne moramo da se brinemo toliko o kvalitetu vazduha, odnosno već da duboko udahnemo i da smo spokojni i kao što malo pre rekoste da ne zatrpamo ove smeće po tepih jer će nas ono vrlo brzo stići kao neka velika kazna. Vrlo je važno da imamo pravo znanje. Vrlo je važno, kao što ste rekli, da imamo pravu svest o problemu i vrlo je važno da svaki pojedinac shvati koliko je njega individualna odgovornost i koliki je njegov individualni doprinos u svakoj sferi društva, ali i u svakom resoru životne sredine, počevši od vazduha do vode, od otpada itd. Ono što ćemo se truditi u narednom periodu da radimo, pomagat ćemo našim sugrađanima da i prihvate i shvate šta su njihove obaveze, da donekle prihvate svoje individualne odgovornosti, ali i da im pomažemo u tome. Mi ćemo nastaviti da sprovodimo projekte poput projekata energetske efikasnosti na individualnim objektima gde mi naprosto našim sugrađanima pomažemo da ostvare one mere koje su značajne pre svega za njihove ekonomske uštede, ali s druge strane su jako značajne kao globalni doprinos u smislu smanjenja zagađenja vazduha. Nastavit ćemo da ih edukujemo u smislu otpadnih voda, u smislu pravilnog upravljanja otpadom i mislim da su to ključne stvari. Kao što je malo pre koleginica rekla, jeste najbolje je krenuti od najmlađih stadijuma i mi smo svi očigledno to na pravi način shvatili da obrazujemo naše najmlađe stadijume, da od njih kreću jer oni to najbolje prenose kako svojim kućama, svojim roditeljima, bakama i dekama i prosto odatle se i u tom momentu na pravi način i usađuje i upija to znanje. Tako da čini mi se da je ključna stvar osvješćivanje, individualni doprinos, ali svakako podrška lokalne samouprave. Jer bez te podrške... Jer bez te prave sprege i tog pravog udruživanja nema rešenja. Ono što je ključna stvar u svemu tome jeste da i kad se mi svi udružimo na lokalu, vrlo nam je važno da imamo podršku sa nivoa Republike. Evo, doktore Vukadinoviću, samo u dve rečenice recite nam koje bi to bile ključne tačke kako da se zaštitimo i da ovakvih problema bude barem manje. Znamo da ih ne možemo vratno u potpunosti iskoreniti, ali kako da napravimo takav trend da ih bude manje? Pa evo već je sasvim dovoljno rečeno, znači edukacija na prvom mestu, podizanje svesti stanovništva, međutim, što je gospođa zamjenica predsjednika rekla i što je jako bitno, delovanje inspekcijskih službi. Mislim, možemo mi da edukujemo i decu, da deca prenose svoje znanje u porodice, ali ako se to ne prihvati, ako i dalje dolazi do takvih pojava, znači onda mora da stupi na scenu neko drugi ko će to da sankcioniše, da spreči i da ne dolazi do takvih problema. Hvala vam najlepše na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Mislim da je ključna poruka i ključna tačka ove emisije bila prevencija, edukacija, a kada se problemi dogode, da onda o njima govorimo, da oni koji su nadležni pravovremeno reaguju. Dakle, javnost mora biti obaveštena, informisana, edukovana, a ako već kod osvešćivanja mi zakažemo, onda ćemo trpeti sami posledice, a posledica jeste životna sredina koja će biti ugrožena, a treba svi da se zapitamo šta ćemo to ostaviti našim generacijama u budućnosti. Pratili ste još jedno izdanje foruma. Vama hvala na pažnji. Od 22 časa i 30 minuta možete pogledati centralnu informativnu emisiju Glasnik 2. Prijetno večer!